Dobro večer. Pitanje za večeras početno je jesmo li klinički mrtvi? I ja ne znam šta kaže medicina tačno o tome šta znači biti klinički mrtav, ali laički zamišljam da je to onaj trenutak kad više ne osjećaš ništa i kad neko može da ti zabada prst u oko, a ti ništa. Jesmo li klinički mrtvi? Ajmo da pogledamo proteklu nedelju i da recimo zamislimo da je do ponedeljka sve bilo potpuno genijalno, a onda iznova da živimo u zemlji u kojoj čujemo 4 vesti u istoj nedelji. U ponedeljak je inspektor Milenković, inspektor koji je doneo ključne dokaze i otvorio slučaj najveće plantaže marihuane u Evropi, prijavio MUP-u da ima informacije i ima ime čoveka koji je već platio 500.000 evra, pola miliona evra, za ubistvo Milenkovića i njegovog kolege Dušana Mitića. To je ponedeljak. U sredu smo na televiziji Insider gledali svedočenje pukovnika policije Dragana Kecmana, koji je obezbedio glavne dokaze za slučaj ubistva Slavka Ćuruvije u kojoj su umešani pripadnici službe državne bezbednosti i objavio javnosti da je dobio informaciju da je stvar vrlo jednostavna. Ili će biti ubijen on, ili će presuda biti oslobađajuća. Onda smo slušali danima o Milanu Radojičiću, koji je došao sam, pa je saslušan, pa je uhapšen, pa je određen pritvor od 48 sati, oslobođen je posle 24, a sad se neko žali, pa ćemo da vidimo šta će da bude. A onda smo opet na portalu Javni servis pročitali tekst Verana Matića u kojem saznajemo da u nedelji u kojoj je 5 meseci od masakra u Ribnikaru i u Duboni i Malom Orašju, ništa nije otkriveno, ništa se ne dešava, ništa se ne zna, osim što znamo da policija čuva kuću ubice. Jesmo li zaista klinički mrtvi ako nam ovo ne deluje kao trenutak da moramo da vrisnemo? Večeras u emisiji Utisak nedelje, Veran Matić, dobroveče, predsjednik Komisije za istraživanje ubistava novinara. Hvala vam što ste došli večeras. Miodrag Majić, sudija Apelacionog suda, dobroveče, hvala i vama. Vuk Cvić, novinar NIN-a, dobroveče i hvala i vama. I delovao bih kad ovako kažem predsjednik Vladine Komisije za istraživanje ubistava novinara, sudija Apelacionog suda, novinar nedeljnika NIN sa tradicijom da je ovde država i da su ovde ljudi koji o nečemu odlučuju, a bojim se da nije baš tako. A kako je, pričamo posle pauze. Vidimo se brzo. I još jedan put dobroveče. Večeras pričamo o tome da li smo klinički mrtvi. Jesmo li klinički mrtvi mi kao građani? Je li kliničko mrtvo pravosuđe? Je li klinički mrtva država? Ko vlada Srbijom? Veran Matić, Miodrag Majić, Vuk Cvić. I Verane, evo sad ću da počnem od vas. Dakle, pomenuli smo najavi svedočenje pukovnika Dragana Kecmana, koji se pojavio na Insider televiziji i izgovorio da ima informacije već 2 godine, ali to je ne znam po koji put, poslednja je pala 2021. da mu se sprema likvidacija i da je dilema ta ili da on bude mrtav ili da padne optužnica i da bude oslobađajuća presuda za pripadnike službe državne bezbednosti koji su ubili Slavka Ćuruviju. On kaže tu i da je tražio dozvolu za nošenje oružja pre godinu dana, budući da niko nije reagovao na njegovo upozorenje da mu preti likvidacija i da nikada nije dobio tu dozvolu.
sve se dešava u kontekstu vesti koju ste vi pre nekoliko meseci objavili, da imate informacije da će presuda biti oslobađajuća. I ajmo da krenemo odatle. Da li su te informacije koje imate pouzdane, da je apelacioni sud doneo presudu da će ubice Slavka Ćuruvije biti oslobođene? To su informacije iz više izvora. I za mene su i kao novinara, i kao predsednik Komisije za istraživanje ubistava novinara bilo šokantne. Posle slučaja od dve prvostepeno presude na 100 godina zatvora. Ja radim 10 godina, vodim Komisiju za istraživanje ubistava novinara. Dragan Kecman je vodio Komisiju za istraživanje ubistva novinara Slavka Ćuruvije. Potpisao je optužnicu, odnosno krivičnu prijavu u ovom slučaju i zaista je uradio izuzetno veliki posao za ovaj slučaj. I u tom početnom delu rada komisije i njegove aktivnosti već je postojala informacija o tome da je njemu već pripremano ubistvo i to od iste osobe koja se sada spominje o ovom slučaju od pre dve godine. To je dokumentovano. Taj razgovor je reč o četvoroptuženom u ovom slučaju, Kuraku. Dakle, dokumentovano je u policijskim istragama takva vrsta najave da Kecmana treba skratiti za glavu. Ili tako da, bilo? To je 2006. 16. i 21. Da. Ali znači, za ljudi koji nisu pratili, Kurak je optuženi, takođe pripadnik službe državne bezbednosti i u bekstvu. I u bekstvu. Dakle, on... On je posredni izvršilac ubistva Slavka Ćuruvije. On je u bekstvu od... I pre nego što je podignuta optužnica. I skrivao se u Tanzaniji. Mi smo kao komisija stalno tražili da policija ga pronađe, identifikuje i uhapsi. Da zatraži međunarodnu pravnu pomoć. I to se dogodilo pokušaj hapšenja tek pre dve ili tri godine, kada mu je dojavljeno da mu se sprema hapšenje, a hapšenje je trebalo da usledi u saradnji sa policijskim službama prijateljskih zemalja sa kojima naša policija sarađuje. Dakle, bukvalno na dan kada je odlučeno da bude uhapšen i da se to realizuje, on je nestao sa te lokacije iz Tanzanija koje je identifikovan i više se tamo nikada nije pojavljivao. Ali ovo što se tiče Kecmana, zaboravili ste da kažete da je u penziji pre godinu dana. I on je čak i u intervju, mislim da je bilo potpuno jasno da je on insistirao na tome da ide u prevremenu penziju. Između ostalog što se bezbedno nije osjećao ni u samoj službi. Zbog toga je on tražio dozvolu za nošenje oružja i još uvijek je nije dobio. Ja sam takođe intervenisao kod ministra policije sa preporukom, ne mogu na nekakav drugi način da intervenišem. Ali dogodilo se još nekoliko puta, dakle ne samo ova pretnja, nego i neke druge pretnje koje smo prijavljivali. Ja kao predsednik komisije sam imao obavezu da prijavim i njemu i predsednicima drugih institucija i nije se događala nikakva istraga. Mi smo čak u jednoj situaciji, onako u nekom očajanju, odlučili da sami pozovemo osobu za koju smo čuli da je spremna da odvoji određena sredstva za likvidaciju Dragana Kecmana. Ne znamo iz kog razloga nismo mogli da to shvatimo i onda smo pozvali tu osobu. Koga? Na razgovor, ne mogu da kažem sada. A što? Mislim, razumem, ne zato da bi ja sad insistirala, razumem da ne možete, bi volao da znam zašto ne možete. Pa ne mogu zbog toga što jednostavno to nije u nekom procesnom smislu odrađeno, nije ni tužilac, ni policija izvršila istragu, nego smo nas dvojica obavili privatan razgovor sa tom osobom. Bio to dosta ovako dug razgovor, apsolutno bilo pobijanje bilo kakve namere da se tako nešto uradi, ali u stvari hoću da kažem koliko je to paradoksalno. Dakle, oficir koji radi na važnim slučajima, u tom slučaju je već bio završen slučaj policijski Ćuruvija i on je prešao, postao šef radne grupe za rešavanje ubistva Milana Pantića, naše kolege takođe. Dakle, na veoma ozbiljnim slučajima i nema reakcije unutar samog sistema, dakle u policiji,
pa prema tužiloštvu i drugih istraga. Nama je bio nekako cilj da kažemo, otprilike, da znamo da se to dogodilo. Nismo mogli ništa drugo da uradimo. Dakle, nije sam sistem procesuirao i to je jedino naš ovako očajnički potez u tom slučaju bio. U jednom drugom slučaju je stigla pretnja od nekoga, informacija od nekoga koja je bio tada u zatvoru. Isto nije bilo nikakve istrage. Sam Dragan je Kecman pokušao nešto da dobije kao informaciju i na tome se sve završilo. Dakle, ali dalje stoji dakle, ta konstantna opasnost i ono što duh njegovog intervjua je bio između ostalog i apel i nekakva vrsta krika da se ljudi koji se bave ozbiljnim poslom na vrlo profesionalan način u samoj policiji i nekim drugim institucijama moraju čuvati, njihova bezbednost mora biti čuvana i naročito je taj krik sada u ovom nekom trenutku u kojem se osjeća očigledno sve manje bezbedan. Ali da vas pitam samo ovo, pa dakle, ako vi mesecima govorite o tome da imate saznanja i da vam je rekao jedan državni sekretar, ja ću da pitam koji, vi ćete reći, ne mogu da kažem. Ne mogu da kažem. Ali vrlo blizak slučaju. Vrlo blizak ovom slučaju. Ali evo, ja isto moram da vas pitam, zašto ne možete kažiti? Zato što mi je privatno rečeno. Dakle, bilo je više upozorenje meni da će se to dogoditi, da znam, da se ne iznenadim, nego što je to bilo svedočenje nekoga koji je u samoj toj hijerarhiji. Dakle, nije vezan u pravosudnju. Vi imate te informacije i tretirate ih kao pouzdane. Dragan Kecman nam govori da je to poruka sa kojom on živi. Ili će presuda biti oslobađajuća, ili ćeš ti biti mrtav. Vi ste član vladine komisije za istraživanje ubistava novinara. I sad, evo, ovo što pričamo 5 minuta, vi nama govorite da ne smete da kažete gomilu stvari, da niko nije reagovao, da ste vi lično obavljali razgovore sa nekim koji je ubica. Šta radi vlada? Ne znam šta radi vlada, ali znate, to je vladino telo koje nije sistemskog karaktera. Dakle, ono je ad hoc napravljeno. Na moju inicijativu sam insistirao kada sam shvatio da svake godine se okupljamo ispred stana u kojem živo Slavka Ćuruvija i kažemo nekakav apel vlastima. Razumem ja to što vi radite, ali priču. Ali da li se vlada poigrala sa vama kao što se igra sa svima nama? Dakle, komisija je osnovana 2013. 2013. i 2014. je postojala snažna politička volja da se ovaj slučaj reši. 2014. je podignuta optužnica i vrlo brzo je počelo suđenje. Posle toga se sve odvijalo nekim kako bih rekao, sa ugrađenom obstrukcijom na svim mogućim nivoima i samo suđenje, znate sami koliko je dugo trajalo i tako dalje. Dakle, posle toga je opadala, da tako kažem, politička volja. Kao što nije postojala ista politička volja za rešavanje Slavka Ćuruvije u slučaju Milana Pantića. Dakle, i to je tako nekako sa strane. Opadala politička volja. Evo, Vuče, sad ću da pitam vas. Vi pisali o tome, dakle, ovo o čemu Veran govori, komisija se napravila i to kontekst je bio 2014. pred izbore. Pred izbore je napravljena ta komisija, bih samo podsjetio, to je prva komisija, posle toga je usledila najava komisije za ispitivanje okolnosti ubistva premijera. Ta komisija nikad nije ni zasedala. To je isto bilo pred izbore 2014. Pa komisija za ubistvo gardista, pa nikada. Pa je sam premijer, tada premijer, sada predsjednik, najavio razrešenje ili kako ćemo se iznenaditi ko je ubio mladiće u Peći, u kafiću Panda. I ništa od toga. Ja mislim da je to bila namera i da se desi sa Veranovom komisijom. Februar 13. je osnovana. To je bila prva komisija i mislim da su tu opekli upornošću Verana i Kecmana, koji su ipak insistirali. Pa se došlo vrlo brzo, kad su još bili, i da kažem tako, stare strukture i u policiji, koje su razjurene 2014. u tužilaštvu. Svi ti ljudi koji su vodili
tu istragu su posle premešteni. Govorim za istragu ubistva Ćuruvije. Ali to nije toliko iznenađenje ako, nažalost, bude oslobađajuća presuda. Jer ono što je primetno tokom celog postupka, to je opstrukcija. I u ostalom, član glavnog odbora nekad, ne znam šta je sada, Branko Crni, koji je bio zamenik Radeta Markovića u vreme ubistva Slavka Ćuruvije, Radeta Markovića, koji je optužen kao naredbodavac. On je praktično i na samom sudu pružao alibi optuženim, u ostalom jedan mu je kum. I ne samo da je pružao alibi, nego je napadao ljude koji su nešto iz te službe DB-a priznavali. Vidimo da su neki svedoci iz DB-a počeli da pate nakon njegovog pojavljivanja od amnezije i da menjaju iskaze. Čak jedan javno rekao da se plaši. Pa to su rekli i ključni svedoci u ovom postupku. Govorimo o svedocima, ne dokazima. To su Miroslav, to je Legija, Ulemek i braća Simović. Sva trojica su rekla da su ugroženi i da se plaše. Svi policajci koji su radili, ne samo Kecman, nego još neki policajci koji su radili, rekli su da postoji opstrukcija iz državne bezbednosti. A samo da vas pitam zbog javnosti, ko je Branko Crni? Kakve on ima veze sa vrhom vlasti? Po čemu je on bitan? On je bio član SNS-a i član glavnog odbora u jednom trenutku. Ja ne znam, sada oni su malo tajnoviti oko funkcija. On se pojavljivao u Kraljice Ane, gde je sada sedište BIA, čak i viđen i da bude savjetnik šefa BIA. Međutim, to izgleda nije prošlo zato što nema baš slavnu reputaciju s kraja 90-ih, kada su počinjena sva ta politička ubistva. A on je bio zamenik, u stvari on je bio šef operative, tako da kažem, izvođenja akcije u DB-u. Rade Marković je bio samo politička figura, protočni bojler Slobodana Milošević. U ostalom, to i sam Radovan Marković priznao u jednom drugom postupku za ubistvo Ivana Stambolića, atentat na Vuka Draškovića u Budvi, kad kaže da mu je Milošević naredio. U ostalom, pravosnažna presuda koja je na tri instance potvrđena u Srbiji, kaže da je Milošević iz niskih pobuda naredio ubistvo političkih protivnika, govori se o množini. Taj dokaz nije smeo da se koristi u postupku za ubistvo Slavka Ćuruvije. E sad, ako je to, ako je ovo što govorite, ako je 2014. Postojala politička volja, pa... Ja mislim da nije postojala. Ne, nego je predizborna... Postojala je potreba za marketingom, kao što sam naveo za ove komisije koje nikad nisu zaživele, čija je najava usledila posle ove. Mislim da su se s ovom komisijom opekli. Iako je razrešenje oslobađajuća presuda, da li to znači da ovde služba vlada? Pa mi vidimo da... I ovo što se evo sad govori i za Radojičića, i za ovog, i za onog, ne, to otprilike predsjednik Srbije se plaši Radojičića, predsjednik Srbije se plaši službe. Je li to dokaz da je služba pobedila ili šta je dokaz? Pa ja ne vidim da je ovdje možda je bila u nekom trenutku skrajnuta služba, ta služba iz vremena Slobodana Miloševića nakon ubistva premijera Zorana Đinđića. I možda je tada bila skrajnuta, vidim puni povratak. Ja ovdje spominjem Branka Crnog, ali diljem iz te službe iz vremena Miloševića, oni su po ministarstvima, oni su u policiji, pa su umničeni koji je... Nije bio sumnjičeni, ali je bio pod istragom za ovaj slučaj kada je preneo poruku Branku Crnom i Kuraku. Pa kad je Kurak rekao da treba ovladiti Kecmana, bio je, kako se to zove, kontraobaveštajno u žandarmeriji. Tako da su ti ljudi tu. Oni su vraćeni naročito na funkcije sa dolaskom ponovnim radikala presvučenih u SNS-u. E pa sad, čemu služe tužilaštvo, čemu služe sud, zašto se to sve lepo ne raspusti i da postoji državna bezbednost i to je to?
Ja sam u nekoliko navrata govorio na tom fonu, pa sam bio optužen. Ja sam par puta rekao najpre da je ovo društvo koje ste, čini mi se, sasvim pravilno na početku nazvali u kliničkom nekakvom knockdownu, eto, da ne kažemo nešto grublje. Verovatno da ne bi ni primetilo kad bismo raspustili sudove i tužilaštva. To bi možda bila vest, jedan dan, dva dana, ali nakon toga čini se da se ništa značajno ne bi u tom smislu dogodilo. Ja, naravno, ne mogu da, kao neko ko je pravosuđu, koje je i u tom sudu koji odlučuje da govorimo o prestupu, ja zaista ni ne znam kakva je ta odluka. Izgleda da svi već nešto znaju i tu treba znati. Informaciju o tome kakva je odluka pre nego što ona izađe iz suda može da učini neko samo nezakonito. To se i meni dešavalo u mojim predmetima. Da momenta kad smo doneli odluku, a nismo je još objavili, neko to saopšti, kome se sviđa ili ne sviđa i to ode u javnost. Tu nema mnogo ljudi koji to može da sazna. Prosite, ali samo da vas pitam za te proceduralne stvari. Dakle, koliko sam razumela, Veranu Matiću je potvrđeno u apelacijnom sudu da je presuda doneta, ali da nije objavljena. Naravno, nije rečeno kakva je presuda. Ali, znači, to je koliko? 5 meseci? 6 meseci? 7 meseci? Početak maja. Da li je to normalno, proceduralno, ako je presuda doneta, da se ona ne objavljuje ili se isto čekaju neki izbori? Nije, to je jako dugo. Ne mogu da, što kaže, ocenjujem šta je u ovom slučaju razlog te dužine, jer ponavljam, nisam u tom veću. Dobro, ali nije. I zaista ne da neću da govorim i da znam, ne bih rekao, ali ovde zaista ne znam, jer niti pitam kolege kakva je njihova odluka, upravo iz ovih razloga, niti takve stvari govorim kolegama, to je zabranjeno, to prosto je protivzakonito, da dok niste ekspedovali odluku. Prvo, odluka koja nije ekspedovana i da je doneta još uvek može da bude prevećena. Ona može iz različitih razloga da bude prevećena, sve do momenta dok ne izađe iz suda. Ona može da bude, da vas negdje im sad zaustavljena u sudskoj praksi ili u neskladu i tako dalje. Sudije mogu da promene svoj stav nakon razmišljenja i da kažu. Tako da iznositi unapred šta se dogodilo u sudu, a ponavljam, i sam sam bio žrtva toga više puta, je ozbiljna protivzakonitost. I to treba znati. Ono što nije, slažem se, uobičajeno i nije prihvatljivo, to ja ni ne znam koliko, ali znam da je više meseci, evo vi ste sad rekli, vi to pratite, to nije redovno stanje da toliko stoje odluka bilo koje vrste. Samo bih rečenicu rekao o nečemu. Ja sam dugo već pod utiskom, a evo utiskom smo nedelje, tih naših različitih iščuđavanja. I nešto sam skoro o tome malo i pisao u Ninu. Mi se stalno nešto iščuđavamo. Mi kao da smo svesni toga u čemu živimo, u kakvom potpuno bezinstitucionalnom društvu. To ponavljamo, tome govorimo, pišemo. Da? A onda kada se pojedine manifestacije potpuno nesporne i nužne te bezinstitucionalnosti pojave, mi smo svaki put kao zapanjeni. Kako je sad moguće da se desilo to? Kako je sad moguće da nema ovoga? Kako je moguće da ovaj svedok? Kako je moguće da Kecman u ostalom govori kako ga ova država ne štiti? Nego se on nje plaši. On se nje plaši. To je jasna poruka iz onog njegovog intervjua. Nisam siguran, pomenuli ste jednu vrlo ovako lepljivu, interesantnu tezu da li pobeđuje država ili tajna služba i tako dalje. Ja nisam siguran koliko je to moguće kod nas razdvajati. Ali jednako, kao i ovo prethodno iščuđavanje, čudi me iščuđavanje i povodom toga. Jedina konstanta možda u ovom našem društvu koje mi u nekom gotovo neprekinutom periodu od 45. do danas baštinimo je ta tajna služba. Šta je bila njena ideja na osnivanju? To znaju svi oni koji su najmanje bavili istorijom. OZNA je počela kao organizacija za borbu na prvom mestu sa unutrašnjim neprijateljem. I tako je formirana, te strukture su tada formirane, tako su obučavani, poznato u NKVD, u školi. I njihove prve akcije, koje su dugo trajale, svi su zapamtili nakon oslobođenja, su bile između ostalog akcije likvidacija. Akcija likvidacija političkih neprijatelja bez ikakvog suđenja. Ta služba je prerasla, jel te, UDBA u RDB, RDB u BIU, ako sam nešto propustio, izvinjavam se. Oni su se hvalili
tokom onog perioda međuratnog, jer tako, evo sad imao tih njihovih agenata koji pričaju o njihovim likvidacijama, gotovo javno u emisijama. Znači, to je bio metod koji... Se jednom sudi kaže, u Belgiji, zato što je napisao knjigo. Jednom se sudi u Belgiji, tako on tome priča u emisijama. Znači, to je bio metod koji nikada zapravo mi nismo ni priznali ga, izgleda da ga nismo postali baš ni svesni, i mi se sada, 2023. iščuđavamo, a ta služba nikada taj diskontinuitet od toga nije napravila. To je možda jedina konstanta iz tog perioda do danas. I zapravo moja poruka je, mi moramo konačno prestanemo se iščuđavamo. I sad radimo umjesto da... Pa ne, prvo moramo da naučimo i to moramo da prihvatimo. Vi imate gomilu i danas ljudi koji se diče nekakvom svojom demokratičnošću, koju kad ja pomenem na Twitteru ove stvari, da mi i dan danas imamo neobeležene grobnice na ovom gradu u kom živimo. Oni me proglase nekakvim revizionistom i tako da. Moramo da znamo istoriju, jer ne možemo shvatiti ni to šta se dešavalo sa ubistvima 90-ih i kao što vidimo nekakvim sumnjivim stvarima i dalje, ako ne shvatamo odakle to vuče korena. Ako ne shvatamo koji je to DNK i na čemu je nastala ta ideja i gde se ona nikada nije promenila. Jel neko nekada pozvao i rekao, ne, ta služba koja je taj kontinuitet vukla mora potpuno se reformiše. Mi nećemo službu koja ubija političke neprijatelje. Ali evo ovo što to je izgovorio i Dragan Kecman na pitanje Brankice Stanković, a ko su ti ljudi koji štite ove službe, on je odgovorio, oni isti koji su to radili i 2014. Oni su tu. I rekao je da je on izašao u javnost, uprkos tome što zna koliko je to opasno, da bi ohrabrio svoje kolege da progovore. E sad, da li je i ovo što mi govorimo večeras, ohrabrenje ili obeshrabrenje? Dakle, ako mi sad imamo jasnu sliku da, i sad bi volao da uđemo i na slučaj inspektora Milenkovića i inspektora Mitića, ako se mi suočavamo kao javnost da policajci, ti što smo vaspitani, da su to ti koji nama garantuju mir i bezbednost, da mi njih treba da čuvamo, jer će ih ubiti njihove kolege. Kako to možemo da razumemo? Pa ti si u pravu sa tim pitanjem da li je to obeshrabrenje ili ohrabrenje. Ja uvek gledam stvari kao polu punu čašu, a ne kao polu praznu. I uvek nastojim da nešto promenim od onoga što ja mogu da promenim, da ta čaša zaista ne bude poluprazna. Dakle, činim onoliko koliko god je u mojoj moći da pomognem pojedincima, društvu, da budu bolji. I zaista uvijek više volim da širim optimizam nego pesimizam. Ja bih volao... To je dosta teško, da. Ne, ja bih jako volao, ali evo imamo vrlo... Ajmo da budemo optimisti u nedelji u kojoj čujemo da su dva policajca direktno ugroženi i da traže pomoć od svih nas da ostanu živi. Zato što su uradili nešto za dobrobit države i svih nas. Ja mislim da moramo da uradimo sve što možemo da im pomognemo. Ali kad Vuk Cvijić kaže da on ne veruje, da on misli da nije ni 2014. kad je osnovana vaša komisija, da nije postala politička volja, nego da je bio samo marketing, je li vama to sad deluje ubedljivo? Sad, evo, sa ove pozicije sedimo večeras ovde i pričamo u susret oslobađajućoj presudi kako ste vi dobili informaciju. Nemamo potvrdu da će to biti tako, ali ne verujem da biste vi izlazili u javnost da vam se ne čini da su vam izvori vrlo uverljivi. U tom trenutku, dakle, to je 2013. opet se vraćam, februar 2013. godine, ja sam bio, ne mogu da kažem siguran da postoji politička volja, ali je stvorio se politički prostor da ja mogu da učestvujem u tome i intervenišem u mojoj moći. I ja sam praktično grabio svaki od prostora koji sam mogao da zgrabim i da dovedemo na kraju, da ohrabrim i Kecmana, koji je, kao što znate, već bio pre toga u ovoj istrazi, i ceo taj tim, da im držim nekako leđa, da doguraju do kraja ovu istragu. Bilo je veoma
ozbiljnih izazova, ja sam pisao saopštenje o tome, u nekom trenutku mi smo dobili informaciju da se priprema oslobađanje Radeta Markovića iz zatvora, dakle, određena vrsta amnestije ili poništavanja sudskog procesa. I to se događalo na taj način što je Oliver Antić odlazio tada kao savjetnik, glavni savjetnik predsjednika države Nikolića, u zatvor, u Zabelu, i o tome razgovarao sa Markovićem i ne znam, pravi su određene planove. Čak i na kraju te godine, ne znam se više koja godina je bila, planirano da do kraja godine bude oslobođen. I kada smo to saznali, kada smo dobili pouzdane informacije, se to priprema, izašli smo u javnost sa tim i to je zaustavljeno. Više nije bilo odlaska i pokušaja da se oslobađe. Dakle, činili smo sve ono što je bilo tada moguće. Podignuta optužnica, krenuo sudski proces, onda više nismo mogli da mnogo utičemo na sud. Razumem, ali šta vam je u ovom trenutku, šta vam je danas osjećaj? Jeste li... Da, šta se događa u vremenu? Je li to bio samo marketing ili je bilo političke volje? Sad, kad vidite dakle, šta se dešava... Ja, za te prve dve, tri godine sigurno sam da je bilo političke volje. Danas, ne znam, nisam siguran. Dakle, prepuštena... Sad se vraćamo na pitanje državne bezbednosti. Mislim, neka imena je Vuk pominjao. Mislim da je on hteo da kaže da je ta struktura ostala u svim strukturama sistema. Dakle, niko nije kažnjen. Rade Marković nije DB. On je došao iz javne policije. Da, dakle, on je jedini tako pušten iz vodu, jer nije deo tog sistema. Svi ostali su ostali u sistemu. Dakle, da li su na nekim rukovodećim pozicijama u nekim bitnim preduzećima ili su negde u institucijama sistema. Dakle, oni su uspeli sebe da se čuju. I svoje vreme se javljao na samom suđenju taj otpor. To se videlo. Ono što je nedostajalo u velikoj meri u celom tom sudskom procesu je podrška javnosti. Dakle, mi gotovo da nismo imali nikakvu podršku javnosti. Tamo u sudnicama smo sedeli Vuk, neko iz tezolovke Slavko Ćuruvije fondacije i uvek 20-ak članova bivše državne bezbednosti i porodica. I tako mi smo nekako osjećali se kao velika manjina, kao šugavi u tom celom procesu. Nije bilo ni novinara, ni studenata novinarstva. Ono što je mene pogađalo. I sad se vraćamo na ovu situaciju. Nije bilo nikoga, na primjer, da dođe pred sud kao sada, kada su dva inspektora ugrožena, da daju podršku Kecmanu, na primjer. To je nekako se rasplinjavalo. Nije jednostavno ostavljeni smo bili da sami to uradimo koliko je u našoj moći. Tako da i pretpostavljam da i politika tako funkcioniš. Ako nema ozbiljnog pritiska javnosti, onda neće biti mnogo ni političke volje. Ni najmanje, naravno, ne želeći da umanjujem značaj i tog rada i rezultata do kojih je taj rad doveo, ja moram da kažem da ja generalno kao neko ko je deo opet pravosudnog sistema vrlo, vrlo uvek skeptičan kad čujem ideju o osnivanju komisija, anketnih odbora i nekako se uvek uhvatim za glavu i imam utisak da je to najčešće upravo način da se stvari potpuno razvodne. Zašto ovo kažem? Ne vezano samo za konkretni slučaj, nego način. Država ili, ako hoćemo, politika koju u određenom trenutku ima vlast, ako hoće da se nešto razreši, ako postoji zaista ta politička volja u kompromisu, nema nikakve potrebe da pravi komisije, anketne odbore, skupštinske odbore i tako dalje. On ima dovoljno jasan aparat kome samo treba da prestane da vezuje ruke i da kaže ne, ovo je sada politički prioritet, ovo ćete da rešite sada. Ovo nema niko da... Čim je potrebno neko pomagalo sa strane, za to. To meni govori o tome da upalim reflektore i da budem vrlo sumnjičav prema toj i takvoj ideji. Uzmite samo, da ne bude samo priča o tome, uzmite samo nekoliko posljednjih slučajeva gde smo videli kako to funkcioniše, odnosno ne funkcioniše. Sve ove naše afere od Savamale 1000 puta pomenute, gde se pojavio čovek koji nakon izvesnog vremena javno rekao da će da svedoči o tome šta je bio deal. I imali ste automatsku reakciju tužilaštva koje kaže ne, nećemo, mi nema potrebe ga slušamo. On je, kaže, već priznao, to je za nas završeni slučaj. Ili pak, jel te, ovih optuženih u postupku Belivukove grupe, koji govore o tome šta su radili i za koga su radili. Ne, nas to ne interesuje. On može se brani kako god hoće. Mene ne bi začudilo da se nakon nekog godina pojavi neka sad nova anketna grupa o tome
šta je urađeno u Savamali. Ne treba to. Pustite tužilaštvo da radi posao koji je moralo tada da radi, da te ljude čuje, ili pak objasnite tamo gde se skrivaju i pakuju dokumente, da to ne sme se radi u ovom slučaju. Tako da sam veoma, veoma kao neko ko zna kako sistem funkcioniše, skeptičan, čim se pravi anketna grupa, to mi uvek deluje više, nažalost, kao potreba za davanjem legitimiteta i nekakvog, kao što Vuk reče, tada pogotovo predizbornog. Ali ako bismo pogledali ovako, da kad se govori o, kad Veron pominje, nije bilo tada ispred suda takve podrške kao što je bila za inspektore Milenkovića i Mitića, pa možda da li vam je utisak da i tužiloštvu i sudijama treba ta vrsta ohrabrenja sa ulice? I evo sad ako bismo pitali konkretno, recimo šta je vaš utisak, da li je u slučaju Milana Radojčića protekle nedelje, da li je tu odlučivalo nezavisno pravosuđe ili su sve odluke kako se vodi proces donošene na nekom drugom mestu koje nije sud? Slučaj Milana Radojčića je, što kažemo mi, živ predmet i može se nekom volšebnom, ajmo kažemo teorijskom mogućnosti ugoditi da ga i ja u nekom trenutku uvetim, pa ću manje o tome da pričam. Ali ja sam već više puta rekao vrlo jasno i vrlo izlažući se napadima sa svih strana, uključujući kolege, da ne verujem apsolutno, ne zato što je to moj neki osjećaj, nego zato što je to iskustvo, da se u iole politički osjetljivim predmetima odavno ovde bilo šta dešava bez tog političkog, jel tako, mešetarenja i da se te odluke veoma, veoma drugačije donose nego ostali redovni predmeti. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Pomenuo sam i tužilaštvo malo pre, takva je situacija i u sudu. To je apsolutno, nemam nikakvu dilemu kako to ide. Da li je potrebna podrška? Bila bi dobra. Bilo bi generalno dobro i veća sreća da građani imaju najpre više poverenja u pravosuđe, potpuno jasno zašto ga nemaju, ali bi bilo dobro jer bi to davalo određenu dozu kuraži i onima koji je nemaju prirodno. Mi smo videli nedavno kako su prošli recimo oni protesti zbog onog premeštaja tužiteljki Tu se skupila zapravo ekipa ljudi koji se inače skuplja. Ljudi su nezainteresovani za to. Oni ne doživljavaju prvo pravosuđe opravdano, nažalost, u ovakvim sistemima kao nešto bitno. Jer instinktivno osjećaju da se tu odluke i ne donose. Da se odluke donose na nekom drugom mjestu. Ali evo da vas pitam sad načelno, znači potpuno razumem da ne možete da ulazite u slučaj, ali najnačelnije, ukoliko je moguće tako, da li je uopšte više javno tužilaštvo u Beogradu nadležno za slučaj Radojčića? To mi je teško da kažem dok ne vidim predmet. Ja ne znam ni kako su oni formirali nadležnost. Sigurno jesu na neki način. Imate u krivičnom pravu pravi i osnovni način da formirate nadležnosti da je delo izvršeno, potencijalno delo izvršeno u određenoj teritoriji, pa taj sud i tužilaštvo su nadležni. Ali imate i takozvane, a ovde definitivno to nije slučaj, jer delo nije izvršeno u Beogradu, makar prema onome što znamo iz medija. Ali postoji i alternativni načini, ne izmišljeni, nego i u zakonu alternativni načini, boravište, prebivalište. Oni su, pretpostavljam, vezali nadležnost na neki od tih zakonom predviđenih situacija. Ono što jeste, eto to mogu da kažem bez komentarisanja odluke, što jeste, makar ja do sada nisam za takvu odluku sreo, ne znači da ne postoje nigde drugde, to je da se jednom merom koja se zove zabrana napuštanja teritorije Republike Srbije, ona tako glasi i tako se i izvršava, znači zabranjeno vam je, to je najšira mera ograničenja kretanja. Ne smete napuštate Srbiju bez da vam to dozvoli sud. Uz to se nekad oduzme pasoš, nekad se ne oduzme. Nisam do sada čuo da se ta mera donese tako da se na određenom delu teritorije Republike Srbije takođe zabrani dolazak. Ona je u tom smislu, eto da tako kažem, malo interesantna, egzotična. Ne možeš da napustiš Srbiju i ne možeš da dođeš na Kosovo i Metohiju. Na delu te Srbije koju ne smeš da napustiš. To nisam do sada video i evo, ja sam u prvom trenutku kad je to objavljeno,
pomislio, jer puno puta se objave o razlozima koje sud doneo, o obrazloženju suda u medijima pogrešno, ili malo se skrate, malo se ulepšaju, malo se učine. I onda sam otišao da pogledam, jer mi je to zazvučalo malo strano, onda sam otišao i video da je i sam sud takvo saopštenje dao, da je zaista to takva mera. Što se tiče ove podrške sudijama i tužiocima, ona je zaista veoma važna. Mi imamo primer, nekoliko primera, ali jedan od najtipičnijih primera je u Vranju. Pretnje OK Radiju, novinarima i vlasnici OK Radija, maj prošle godine. Lokalni siledžija, biznismen takozvani Dejan Nikolić zvani Kantar je izvršio pretnje prema ljudima iz radija, onda je zazidao, pošto je hteo da im oduzme prostor, zazidao jedan deo tog radija i onda smo mi kao Stalna radna grupa za bezbednost novinara, koja se sastoji od svih udruženja novinara, predstavnika, otišli smo u Vranje da damo podršku i od tada je tek krenuo taj nekakav sudski tužiločki proces protiv Dejana Nikolića Kantara. Mi smo išli na svako suđenje odavde, na suđenju u avgustu prošle godine. Ispred je bilo nekoliko stotina ljudi koji su došli sa majicama Pravda za Kantara, Vučiću pomozi, koje on platio da dođu. I u tom ambijentu se odvijalo suđenje. Bilo su otvoreni prozori 38 stepeni napolju sa tim skandiranjem. Ali je bilo važno da je pola sudnice bilo nas novinara, pola sudnice je bilo njegovih rođaka i tako dalje. I mi smo svo vreme bili na tim suđenju. On je osuđen na 14 meseci zatvora, izdržao je čak tu kaznu. Međuvremenu je napravio ponovo delo osuđenja pravosnažno na novih 18 meseci zatvora. A pre toga su počela suđenja, dakle ovo je u maju počelo, pre toga su počela suđenja za pretnje iste načelniku policijske uprave Vranje. Dakle, on došao ispred i pretio na isti način kao novinama zašto je bio osuđen. Taj proces još nije završen. Pošto ne može da se dogodi u Vranju, evo izmešten je ovdje u Beograd i biće za suđenje uskoro. Suđenje partnerki sa kojom je bio isto za nasilje i za pretnje. I onda, povrh svega, je pretio u centralnom zatvoru Stražaru. Rekao mu je, prema optužnom predlogu, rekao mu je, ubiću ti decu, šta je za mene 30.000 eura da vas nema. Dakle, ugrožen je, to je službenik Ministarstva pravde. Ovamo načelnik policijske uprave, novinari i tako dalje. I niko nije mogao da... On je dobio licencu za osnivanje kockarnice i kladionica u trenutku kada je bio osuđen za ilegalno kockanje. Pa od koga? Nikako nije mogao, dobio od uprave Ministarstva financija i uprave za igre na sreću. Kada sam ih pitao kako je to moguće, oni su rekli, pa nije nam rekao kad je podneo zahtev. Odmah su zatvorili kladionice, ali se odmah posle toga pojavio Upravni sud u Nišu koji je stavio van snage tu odluku Uprave za igre na sreću i evo, dakle, on jeste u zatvoru, ali njegovih 80 kladionica svakoga dana proizvodi ogromnu količinu moći u kešu i u svemu drugom. Dakle, on drži celo jedno Vranje zarobljeno u svojim rukama. I to je bez obzira da li je on sad u zatvoru ili nije u zatvoru, ali nije se pojavilo tužilaštvo za organizovan kriminal. Da, ceo taj sistem koji je stvoren razori. Ali teško da će, ovo što vi govorite, teško da će novinari i građani da ohrabre tužilaštvo, da se pozabavi sa... Znači, trebalo bi da ohrabri tužilaštvo ovaj čovek koji pravi komisije. On je taj od koga zavisi. Ja govorim primjer da je naša podrška lokalnim tužiocima i lokalnim sudijama zaista bila bitna u ovom slučaju. Jeste, ali sad govorite u nastavku da je ona suštinski... Mi smo imali potpuno suprotne uvek s te strane poruke što dovodi do dodatne ugroženosti. Ajde sad uzmite prosečnog sudiju, to je isto deo ovoga što pričamo, ajde da prestanemo se, čudimo što se nešto ne deša. Sad ajde da povežemo samo ovih nekoliko stvari. Inspektora Kecmana, koji u emisiji izričito čovek kaže, biće nam život u opasnosti, Brankice, ako o tome budemo... Ako budemo razgovarali o tome ko je stvorio Belivukov klan. Imamo dakle tu informaciju. Imamo sve ovo o čemu pričate vi sada. Imamo evidentno informacije o tome da služba bezbednosti ove države neke ljude likvidirala. Ne zato što pretpostavljamo, nego zato što je to sad utvrđeno i pravosnažnim presudama. Imate, recimo, uzmite sad jednog sudijicu koji tamo sedi i sudi
tu Jovanjicu, na primjer, u ovom trenutku, ili taj Belivukov klan? I šta vi vidite od strane ljudi koji su sve i svija u ovom društvu? Ja sam zbog toga toliko puta reagovao kada je gospodin Đukanović izlazio, ne zato što on izlazi i zato što mislim da je on bitan u toj celoj priči, nego zato što je on direktna poruka države kako da se postupa u slučaju predmeta u kome taj sudija sudi. I sad uvežite te tri stvari. Ovde se čovek koji radio na slučaju plaši za glavu i novinarki kaže, otprilike, nemoj da se blesaviš da me to pitaš. Ovaj šalje poruku šta u predmetu treba da bude. Inspektori u predmetu kažu, ucenjena nam je glava, spasite nas građani. I sada, gle čuda, srpsko društvo kaže, što taj sudija ne bude, jel te ono, baš u svom ovom pepelu iznikne Feniks i kaže, ja se uopšte ne interesujem, sad ćete svi da vidite redom. Pa to je, kako vam kažem, onda se mi opet pravimo ludi. Onda se mi opet pravimo ludi, jer mi godinama govorimo o tome da ovaj Titanik tone. I sad se i dalje mi svaki put kad su nam mokre cipele, voda je ušla tamo, jo vidi kao, pa meni mokre cipele, pa ovaj se udavio, pa ovaj mokar. Pa da, ljudi, jel vi shvatate da Titanik tone ili ne shvatate, jer to pričate tek tako. Ali hajte, Vuče, kako se ispostavilo, znači mi smo čuli vest da je inspektor Milenković u ponedeljak odneo u MUP obaveštenje da je neki čovek platio pola miliona evra da ubiju njega i Mitića. Mi smo čuli iz saopštenja kancelarije Tomanović da će Milenković reći ko je čovek koji je te pare dao i ko je nalogodavac. Ko je čovek? I to je sve što smo mi... I onda smo čuli vest kako se biznismen, bukvalno tako citiram vest koju smo čuli i na RTS-u, da biznismen Zvonko Veselinović je otišao na saslušanje i na sopstveni zahtev bio na poligrafu i tamo je dokazano da on to nije. Ali otkud Zvonko Veselinović, znači inspektor Milenković je naveo Zvonka Veselinovića? Da, naveo je, tako se ispostavio, s tim da bih ja naglasio da su tu informaciju prvo objavili prorežimski tabloidi. Prvo, meni je čudna ta akcija da vi kada date informaciju, nije podneo krivičnu prijavu, nego informaciju je dao inspektor Milenković, to se ispituje, postoje neke mere kako se ispituje, neki nadzor. Vi ne pozovete odmah čoveka i pitate jesi ti platio da se neko ubije. To, mislim, ne zvuči logično, pa makar oni koji gledaju detektivske filmove, to baš nije logično, a i nije logično ni u praksi kad vidimo kako se ranije dešava. Ono što je vrlo zanimljivo, inspektor Milenković je tada dao i informaciju da ima saznanja da je neko iz vlasti zapravo naručilac tog plaćanja i da čeka potvrdu imena toga i da će saopštiti to ime. I mislim da je odatle to uznemirenje. A ovaj način odbrane Zvonka Veselinovića, taj udruženo tabloidni i policijski dela policije, jer deo policije ipak i te kako štiti inspektora iz četvrtog odeljenja. U ostalom, oni su i dobili i službeno obezbeđenje, zahvaljujući nekim ljudima iz tog ministarstva, mislim na profesionalce koji shvataju da su zaista ugroženi. Ali neki vode, nažalost, nešto drugo. Uostalom, sudi se jednom Malešiću, nekadašnjem načelniku novosadske policije. U tom predmetu mi je vrlo zanimljivo, zato što se vidi blizak odnos baš Zvonka Veselinovića sa MUP-om. Jer je od presretnutih komunikacija kao dokaz u tom predmetu koji se izvodi pred sudom je upravo njihova komunikacija gde on se savetuje Veselinovića da ne kaže da ima obezbeđenju ljude iz MUP-a i da sačeka veštača je bila neka saobraćajna nesreća. Kada se ima takav blizak odnos sa nekim ljudima iz MUP-a Zvonka Veselinovića koji se nalazio pod ozbiljnim optužbama ranije i čak za organizovani kriminal sa Kumom Radojčićem, pa oni su oslobođeni u tom postupku. Sad su pod sankcijama Sjedinjenih Država gdje piše da su
da je to zbog organizovanog kriminala, ali se spominje ubistvo Olivera Ivanovića. Pa baš u slučaju tog ubistva, setimo se, Radojčić se isto branio poligrafa. Meni je zanimljivo da vidimo ko je jedan od glavnih poligrafista, je Dejan Kojić. On je brat od Ivice Kojić, šefa kabineta Aleksandra Vučića. Ja znam, biće zanimljivo da vidimo ko je ispitivao, recimo, Zvonka Veselinovića i Radojčića. On je ispitivao, pošto su inspektori Mitić i Milenković dva puta prošli poligraf, on je jednom ispitivao njih, pa ne verujem da im je bio baš naklonjen. Da li je bio nekom drugom naklonjen, to treba da saznamo. Samo još jednom oko tog poligrafa, to stvarno moram da kažem. Ćemo, ja sam to jednom već pokušao. I mislim da mi često i sami upadamo, nametnuli su nam tu priču o poligrafu, prošao, nije prošao. Kako vam kažem, poligraf, 100 puta smo rekli, prvo nije uopšte zakonikom krivičnom postupku regulisana stvar da bismo mi znali. To nije i to građani moraju da znaju. To kad kaže prošao poligraf, imam tu puno pitanja, to nije ovo. DNK test pokazao da jeste ili nije, niti je to krivičnom presudom je oslobođen ili osuđen. To su fakti. Kako mi znamo prvo uopšte da li je neko prošao poligraf? Tako što nam je to odmah saopšteno, je li tako? Kako mi znamo koja su pitanja bila na tom poligrafu, ako su i uopšte bila pitanja? Ja, kako kažem, kao sudija, ja prvo što učim studente, kad si sudija, moraš da sumnjaš u sve i svakoga. Ne tako da ulećeš u te stvari, prošao poligraf. Ja moram da sumnjam da li se uopšte odvilo to poligrafsko ispitivanje. Mi imamo neku informaciju tamo. Koja su pitanja bila? Poligrafska pitanja, to znaju svi, postoje setovi pitanja koje moraju da se zabeleže, koje moraju da ostanu. I na kraju ovo što kaže Vuk, i ko je to vodio? I gde mi možemo da vidimo taj materijal? Kako je on izgledao i da li uopšte možemo? Mi tako to prihvatamo. Ovaj je prošao, ovaj nije. I kao što vidimo po pravilu, u nekakvim predmetima, gde nam odmah saopšte da nema ništa, jel tako, mi brzo dobijemo poligrafsko ispitivanje i informaciju da, stvarno nema ništa i za javnost je to završena stvar. Ovo što je rekao Vuk je vrlo interesantno i vrlo važno. Takve informacije kad dobijete, kao i ono što smo malo pre pomenuli od čoveka koji hoće da kaže s kim je pravio dilove korupcione oko Savamale, pa vi poslednje što uradite da obaveštavate odmah javnost i da njega pitate ili jesi stvarno ili nisi. Vi prvo okolo pokupite sve od dokaza što može po tom tragu da se pokupi, pa tek onda odete na... Ali ono što sad ste pominjali smo nekoliko puta šta je sve izgovorio Dragan Kecman u Insajderovom intervju i mi se pominjamo samo malo i Kecman u sred svega ovoga, on nam priča iz likvidacije, govori nam o Belivuku, ali kad mu se postavi pitanje o Sava Mali, u tom trenutku je on bio na čelu uprave kriminalističke policije Beograda, on izgovara, iskren da vam budem, stvarno nemam pojma ko je naredio šefu smene da ne postupa i ne izađe te večeri. Moj utisak i meni je tu bilo najstrašnije. Zato što prosto ne mogu da verujem da Kecman nema taj podatak ko je šef u smene naredio da ne izlazi i da ga to nije pitao, a da taj problem u stvari koliko je vremenom postao, ma daj, pusti me više Sava Male, da je on toliko vruć. I hoću da pitam, kako se objašnjava da Veselin Minić i dalje nije procesuiran i da i dalje to neka velika zagonetka ko je pročitao na konferenciji za štampu koje je gledalo 3 miliona ljudi imena dece koja bi morala biti tajna. Kako to objašnjate? Pa, ono što ste vi rekli na početku, klinička smrt, ja ne bih rekao društva, ali institucija definitivno. I jeste. To je taj tipičan primer gde čovjek počini, pa ja mogu da se usunjam, kažem, krivično delo, ne određujem težinu, ali prosto pred kamerama je rekao nešto nedopustivo. Imenovao i pokazao je spisak maloletnika kojima je život bio ugrožen, koji je prema njegovim navodima sačinio maloletni ubica iz Ribnikara.
I nikom ništa. To je uradio u prisustvu ministra Gašića i da se toga podsjetimo, njegovog nadređenog, tako da nemoguće da je to nepoznato. Gašiću bio tu, ali to je ta klinička smrt institucija. I vidimo na više primjera, pa Veselin Milić, njega spominje inspektor, ne inspektor, nego šef smene i Sava Male, koji traži da ga saslušaju. Njega je imenovao. Imenovao je Selakovića, ministra, Dijanu Hrkalović i još neke iz vlasti. Pa ga tužiloštvo nije ni saslušalo. Ali u čemu je snaga? Dakle, evo sad, moj utisak iz ovoga što mi pričam večeras, znači, ne smemo u Veselina, ne smemo u Milana, ne smemo u Kuraka, oni su svi jači od države. Pa ne samo da... I oni su mnogo moćniji i da smo mi, onda možemo da dođemo od toga, pa ja mogu da razumem predsjednika Srbije koliko je njemu teško, jer su ovi umeđu vremenu jači od njega. On je odlučivao da preključe o svemu, ali ovi momci su ga izgleda prevazišli, je li to moguće? Pa ne samo da... Što ne sme tužilaštvo da reaguje za Veselina Milića? Što? Pa zato što je, ja bih rekao da, recimo, više tužilaštvo u Beogradu, Nenad Stefanović, on se više ponaša kao partijski komesar SNS-a nego kao tužilac. I ne samo što ne reaguje, nego reaguje na neke čudne načine. Kad Dijana Hrkalović sa nacionalne frekvencije proziva inspektora Milenkovića, pa onda njen advokat Vladimir Đukanović kaže da treba saslušati Milenkovića, onda se Milenković poziva, pa ga saslušava ista tužiteljka sa Šoljom Bije, koja je sada podnela optužnicu protiv njegovih kolega. I to, nažalost, mi smo svjedoci, to je pitanje svjesnosti društva, javnosti. Nije ovo prvi put. Progon, recimo, kad govorimo o ljudima iz policije, je počeo 2014. Sjetite se šta se dešavalo, i ne samo iz policije, nego iz BIA, iz pravosuđa. Progon je počeo sa ljudima koji su vodili akciju protiv klana Darka Šarića. Svi su smenjeni, prošli su tabloidno blato, čak i smenjeni istražni sudija. Tad je bio istražni sudija koji je odobravao tajne mere nadzora. I šta imamo za posljedicu? Imamo da je Darko Šarić prema novoj optužnici nastavio da vodi taj klan iz najbezbednijeg zatvora u Srbiji. I opet nemamo pitanje odgovornosti. Mi imamo sada, zato što je stigla ta komunikacija Sky iz inostranstva, zahvaljujući tome imamo otvoren slučaj, ali ovdje nema istrage kako je moguće da on ima takvu komunikaciju iz najbezbednijeg zatvora. Šta je njemu obećano kada se predao? Pa vrlo mi je, eto, zanimljivo, ja volim da spominjem imena, pa ću spomenuti još jedno. Goran Colić, on je bio tada u BIA i sprovodio ga je kada se predao. Goran Colić je bio iza Šešelja kada se vraćao iz Haga, kada su najavljivali da će Šešelj da kaže razne stvari o Aleksandru Vučiću, pa nije. Goran Colić je bio izabran upravo u Partizana u ime navijača, dok su navijačima praktično rukovodili janičari. To je grupa Belivuka, tada je bio još živi Salem Utaj. Goran Colić je sada šef sektora unutrašnje kontrole u MUP-u. To je ovaj sektor koji progoni Milenkovića i njegove inspektore. Pa imamo slučaj inspektora Dejana Jovića, koji je uhapšen, bio proganjan, a uhapsio je Belivuka i Miljkovića 2017. Sva ova ubistva koja im se stavljaju na teret desilo su posle toga. Ne može, malo pre smo o tome pričali o podršci i Veran je pomenuo značaj. Jedna stvar je sigurna, ne znači će se promeniti preko noći, ali ne može se ništa promeniti ako ovakva apatija i nezainteresovanost društva bude za ovakvu duboku kriminalizaciju društva. Vi vidite za mene neshvatljive stvari. Ćute svi. Ćute akademici, ćute profesori, ćute
ja sam više puta rekao kad su me pitali pa što ti pričaš o ovim stvarima, pa zato što mislim da ne mogu da budem sudija ako ovo me ćutim. Ne možeš da budeš akademik ni profesor ako ćutiš kad vidiš da ti je ovako stanje u društvu. Ne možeš, jednostavno, izvini, molim te, nisi. Okej, nosiš neku titulu, ali nisi, zato što u trenutku kad smo bili klinički ili kako god hoćete mrtvi ili na korak da budemo klinički mrtvi, ako o ovome svemu govorimo, ako se državni službenici plaše države da će da ih ubije zato što radi svoj posao, a ti ćutiš i baviš se simpozijumima, izvini, nisi. Tako da, bez imalo reakcije s te strane, očekivati od ljudi da će se besomučno, znate, kao ono u bici za Staljingrad, kaže, ovi se strahovali, su trčali ljudi i goloruki na ove mitraljeze. Ako očekujete da će se pojaviti i ovde, ne znam kolika količina ljudi koji će goloruki trčati na mitraljeze, onda zaista to se neće dogoditi, jednom reči. Ali, i evo sad da zatvorim ove krug razgova, Verane, ukoliko bi informacije da će doći do oslobađajuće presude se ispostave kao tačne, šta će to značiti? To će biti... I da li, evo, ovo što sad pričamo... Odmah ću reći, ja zaista ponavljam, imam potrebu nekoliko puta da ponovim, zato što verovatno ljudi kao, a, zna, sigurno. Ne, ne znam i ne bih ni pitao. Tamo da dođe i ovdje mi kaže, e, kao, znaš kakva će presuda, neću to da slušam, jer to je nezakonito. Ali, treba imati još jednu stvar, samo mislim da je važno i to ljudi da znaju, ne ulazeći u to da li će biti oslobađajuće ili osuđujuće. Mi često, bojim se da ne znamo i još jednu zastrašujuću stvar, ne za taj, nego generalno za slučajeve. Naše tužilaštvo, za koje svi znamo da je u velikom problemu, da smo svi mi u velikom problemu zbog tužilaštva, jedna od njegovih mana, koje većina ljudi, zato što nije u sudnici, ne zna, ono sistemski nije u punoj meri osposobljeno, pažljivo ovo govorim, da dokazuje po visokim dokaznim standardima. To govorim kao neko ko svaki dan je u toj sudnici i 20 godina ih prati i gledaju šta rade. Oni su pravljeni, dizajnirani u jednom drugom sistemu, sistemu gde su praktično policija, sud i tužilaštvo, da je pojednostavim zajedno po tom načelu materijalne istine ispitivali stvari. Sada kad su standardi daleko ozbiljniji, standard dokazivanja, taj izvanrazumne sumnje, kako ga znamo, oni veoma često padaju na tom testu. Jednom rečju, ne umeju to na najvišem nivou da urade. Tako da oslobađajuće presude ili oslobađajuće presude mogu naravno uvek biti plod toga da je neko želeo nekoga da zaštiti, ne isključujemo, ali mogu i daleko češće biti plod toga da neko prosto to nije umeo da predstavi na način koji se zahteva. I završit ću samo da ljudi shvate koliko je to visok dokazni standard. Da biste osudili čoveka po izvanrazumne sumnje, vi morate kao sudija da budete uvereni da je verzija koju je predstavio tužilac svojim dokazima jedino razumno objašnjenje tog događaja. Dakle, ne najverovatnije, nego jedino razumno objašnjenje tog događaja. Čak i ako imate manje verovatno, a moguće objašnjenje tog događaja, vi po standardu izvanrazumne sumnje morate osloboditi čovjeka. To je veoma težak standard. I bojim se da naši tužioci, ne kažem svi, ali velika većina, nisu osposobljavani da ispunjavaju taj dokazni standard. Znam kako ću proći već sutra kod njih, ali ja ovo odgovorno vam govorim. Ima dva primjera. Vrhovni sud u staroj postavi, ne sadašnji sudije, u dva vrlo zanimljiva i politički interesantna predmeta utvrdio da su ovi niži sudovi praktično u korist optuženih presudili. To nema pravne posljedice, to zna sudija Majić. Jedan od tih slučaja je Stanko Subotić Cane, za koga i sami ljudi iz SNS-a govore da je bio blizak. Vojislav Šešelj je u jednom trenutku govorio da je i finansirao SNS, a drugi slučaj je Luke Bojevića, koji je, evo, vidimo sada u Srbiji, vrlo slobodan čovjek. Čak se ispominjao nekim vrlo zanimljivim biznisima. Pa kako, možda će, nadam se da neće takva posljedica biti sa postupkom za ubistvo Slavka Ćuruvije. Jer to, nažalost, znači, ako bi se tako završilo, to je alibi za sada optužene, jer njima se ne može suditi ponovo po istim dokazima.
I evo, Verene... Ja... Za novinare će to značiti da samo još mnogo tragičniju situaciju u kojoj se inače nalaze novinari, da je njihova bezbednost ovde apsolutno ravna nuli, između ostalog, kao što i sam Kecman je govorio, da postoji taj strah. Nekažnjivost je nešto što stvara spiralu nasilja i dalje i nekažnjivost u ovom slučaju, nažalost, može doneti zaista tragične posljedice. Ja ne bih voleo da tako nešto doživimo, ali i ja se plašim. Kad ste govorili o tome, dakle, ovo je 24 godine od ubistva Slavka Ćuruvije i u nekom trenutku ste govorili da to bi moglo biti sada kada je doneta presuda o 100 godina zatvora, da je to ohrabrujuće i da bi to moglo da bude ohrabrenje za slučaj ubistva novinara Pantića. Sada je 22 godine od tada. I sad, da dođemo na ovo, da li je onda to tačka i za ubistvo Pantića, i za ubistvo Dade Vujasinović? Ja se plašim da jeste. I da je to jasna poruka, nemate ljudi. Kada smo govorili o onoj političkoj volji, dakle, u prvi dve godine smo došli do ove optužnice i počelo je suđenje, ali i tada smo imali izuzetno aktivno i tužilaštvo i ceo aparat oko ovoga i u policiji je u našoj komisiji bio i direktor policije i načelnik UKP-a i šef još jednog bitnog dela u policiji. Posle toga, kada je Stefanović došao, oni su smenjeni i postavio svog šefa kabineta u komisiji. Dakle, umjesto svih. I tada se pojavilo, tada smo mogli da vidimo na koji način tužilaštvo reaguje u slučaju Milana Pantića. Dakle, apsolutno nikako. U ovom slučaju Milenko Mandić izuzetno aktivan tužilac, vrlo intenzivan, inicijativan, davao je zaista dobre zahteve i tražio od policije da istražuje i tako dalje. U ovom drugom slučaju apsolutno nema nikakve ozbiljne aktivnosti. I s druge strane, evo, drugi ili treći put pokušavamo da taj slučaj preuzme tužilaštvo za organizovan kriminal, od dva puta su odbili do sada i evo sada drže i analiziraju taj slučaj ponovo. Dosije i više od godine dana nemamo nikakav odgovor da li će preuzeti ili ne ingerenciju na tim slučajima. Dakle, mnogo manje su šanse da se bilo koje od ovih slučajeva dalje završi. I samo jedna rečenica, je li vaš utisak da je to politička volja to što tužilaštvo za organizovan kriminal ne preuzima slučaj Pantić i ono o čemu ste pisali, da iza toga stoje ljudi koji su međuvremenu postali mnogo moćni i mnogo bogati i mnogo jači od države, da se zapravo odluka donosi u tim nekim vilama na Gazivodama? Ja mislim da da. U ovom slučaju zaista postoji jako veliki korpus dokaza za preuzimanje tog slučajeva i za uspešno vođenje dalje tog slučaja, a on se čak i ne preuzima. Hvala za sad, idemo na pauzu pa se vidimo brzo na predlozima. I evo, stigli smo do predloga za proteklu nedelju. Ako neko nije razumeo o čemu smo pričali proteklih sat, evo ga u predlozima. I možda sam ja mogla da nađem i nešto još i moglo je biti sigurno 5, 6 ili 7 predloga, ali nakon ova tri činilo mi se da nema četvrti. Predlog broj 1. Hajmo da vidimo šta je rekao pukovnik Dragan Kecman, pukovnik policije u penziji koji se penzionisao na sopstveni zahtev kad je shvatio da je sam i da nema ko da ga zaštiti. Predlog broj 1. Kako je moguće da se u jednoj zemlji gde je ubijen premijer i gde je zemunski klan, jedan kriminalni klan, imao svoje ljude u celom sistemu, koji je razbijen posle tog ubistva, završili su zatvor i tako dalje. Kako je moguće da država dozvoli da se stvori neki novi klan za koji nam sad kažu da je opasniji od Zemunskog, a to je Belivuk? Jako dobro pitanje. Na to pitanje je prosto odgovor. Da su službe radile svoj posao, pisale informacije sa terena, radili provere, do toga ne bi došli, verujte. E sad je drugo pitanje, zašto to nije urađeno? I zbog čega nije urađen? Razumijete? Pa ne razumijem. Pa to je teško pitanje koje može da košta i mene i vas život. Odgovor na to pitanje. Kako to mislite? Pa lako, prosto. Ako kažemo istinu, ako kažemo neke stvari, neće biti dobro.
Pa evo, ja istinu ne znam, ali bih je rekla. Pa, ja ne smem da kažem. Iskreno. Znači, iskreno imam porodicu, imam suprugu, imam decu i sve ostalo, tako da ne želim. Niko ništa. Baš tako su se ponašale institucije i kada su u pitanju informacije da se planira ubistvo policijskog pukovnika Dragana Kecmana. Prelomna stvar je bila 2021. godine kad dobijamo u julu mesecu informaciju opet o mojoj bezbednosti. Budi me čovjek tokom noći, kaže me, vidi, dobro bi bilo da znaš nešto. Ja kažem, što me budiš noću? Pa kaže, zavređuje to, to. Ja kažem, dobro, aj samo da te zamolim, to što si meni sad rekao, ja ću sutra otići kod načelnika mog, neposrednog starešine, pozvaću te na telefon, pošto je čovjek bio u inostranstvu. Samo to da opet kažeš, da ne bude da sam ja opet nešto svojom voljom ili već čim, razumete kako to sve ide. Ja odem dole, pozovem ga, čovjek sluša, na jedno uvo uđe, na drugo izađe. Ja onako ostao. A koje su bile informacije? Zatečen, pa informacije su bile da se reši ili upravo ovaj predmet prvi o kom smo pričali. Ćuruvija. Tako je, ili da se rešim ja. U kom smislu se reši? Da bude oslobađajuća presuda ili da vas nema? Tako je. Pa je li MUP preduzeo neke mere tim povodom? Ja koliko znam, ne. Ja sam samo uzeo i napisao, znači, službenu belešku. O tome sam sve obavestio jer sam još uvijek bio član vladine komisije, predsjednika vladine komisije i pohranio sam te podatke u analitiku. Do dana danas me niko nije pozvao da kaže, da pita, da bilo šta kaže na te okolnosti, da li su tačne, nisu tačne. Da obave razgovor sa tim čovjekom, ako bi čovjek pristao, koji je dao te podatke. Ne znam koja je bila njegova namjera, smatram ga odgovornim. Da li je i to bio vid pritiska na mene, da ne istupam, da više se ne interesujem za predmet Slavko Ćuruvija, da ne radi na tim stvarima, ali je definitivno lako to provjerljivo. Ima broj telefona čovjeka iz inostranstva, ima poziv ka meni, ima ujutru zvanje. Pa šta, kako, ne razumem, mislim, gde sam ja? Znači, ako se nešto meni desi u nekoj situaciji, nema od koga da se desi, nego, nažalost, od nekih institucija koje nisu odradile svoj posao kako su trebale da odrade. Epilog višegodišnje istrage i sudskog postupka za ubistvo novinara jeste da su optuženi bivši funkcioneri službe bezbednosti danas na slobodi, a jedan u bekstvu. Istovremeno, ugrožena je bezbednost policajca koji je vodio istragu. U takvim okolnostima čeka se saopštavanje konačne presude. Brojni mediji su, pozivajući se na nezvanična saznanja, objavili da je doneta oslobađajuća presuda za bivše funkcionere službe bezbednosti. A ostale vesti, prednog broj 2. Pola miliona evra. Toliko je već plaćeno za likvidaciju inspektora Milenkovića, tvrdi advokatska kancelarija Tomanović. Prelazimo na ostale vesti. Za likvidaciju inspektora Slobodana Milenkovića već je plaćeno 500.000 evra. To saopštava advokatska kancelarija Tomanović na osnovu, kako navode, danas primljenih informacija. Na osnovu istih informacija sumnja se da je pola miliona evra plaćeno i za likvidaciju inspektora Dušana Mitića. Inspektor Milenković nadležne će obavestiti o imenu osobe koja je platila likvidaciju, ali i o sumnji po čijem nalogu je plaćena, saopšteno je iz advokatske kancelarije. Pozivaju da policija i tužilaštvo odmah prestanu sa politikanskim igrama prava na život i da sve svoje resurse stave u funkciju sprečavanja zla. Advokat Zdenko Tomanović i ranije je upozoravao da je život inspektora koji su otkrili Jovanjicu ugrožen. Biznismen Zvonko Veselinović je u Policijskoj upravi Beograda dao izjavu povodom tvrdnji da je naručio i platio ubistvo inspektora Slobodana Milenkovića i Dušana Mitića. MUP saopštava da je Veselinović pristao na poligrafsko ispitivanje i da ga je uspešno prošao, negirujući tvrdnje da je naručio i platio dva ubistva i navodeći da inspektora Milenkovića ne poznaje. Izveštaj o ispitivanju biće dostavljen Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, saopštila je policija.
I hajmo da zaokružimo ovo trojstvo predlog broj 3. Vređa intelekt optužbe da je Vojska Srbije planirala upad na Kosovo i Metohiju. Želim, naravno, da vam pokažem da ništa ne krijem, da ništa nije tajno i da ništa nije mistično. U skladu sa našom evidencijom, obaveštavam vas da Milan Radojičić nije učestvovao na obuci na Pasuljanskim livadama, nije ispalio ni jedan metak, nije ispalio ni jednu granatu, niti prisustvovao navedenim aktivnostima. Ponavljam, nije učestvovao niti prisustvovao na obuci. U par navrata prethodnih godina je pozivan na vežbe, ali se na iste nije odazivao. A šta Radojičić radi na privatnom imanju, složit ćete se sa mnom, nije stvar Vojske Srbije. Komentarišemo najvažnije događaje proteklih dana, naš gost ovoga jutra, gospodin... Upravo dogovaram sledeću gospodin Ćirilicu. Ljudi očekuju da će gost biti Milan Radojičić. Opa! Ako ne bude sprečen do tada, mi moramo čuti njegovu priču. On je sad na tapetu, svi ga napadaju. On ima pravo da kaže zašto je bio dole. Naše pravilo je svako je nevin dok se ne dokaže suprotno. I shodno tome mora se čuti sve strane. Moram da kažem da mi je drago da sam u studiju, što sam to čuo i ovo je ekskluziva. Jeste, evo za sve. Prisustvujem ekskluzivine i bez sopstvenog učešća. Dakle, ovde se pridružujem tome. To je jedan od najznačajnijih intervjua koji će te raditi, odnosno gospodin Mariću. I to je vrlo važno za... Ne, mi moramo čuti i njegovu verziju. Nema nikakve dileme. Ja se nadam da ja sam bolji intervjuer nego što su koje kakvi policajci i javni tužioci. I obično ljudi... Nema dileme isto. I da obično ljudi meni govore otvorenije. Nemaju poverenje u te organe. Svako neka radi svoj posao. Da, svako pita na svoj način. Ako država ima nešto, ona pita. Ja, ako mene interesuje istina, svedočanstvo o vremenu, on je sigurno jedan od simbola našeg vremena. Milan Radojičić je priveden i određen mu je pritvor do 48 sati, saopštio je MUP. Osumnjičeni je na saslušanju negirao izvršenje krivičnih dela koje mu se stavljaju na teret. Nakon saslušanja tužilaštvo je predložilo sudiji da osumnjičenom odredi pritvor zbog opasnosti od bekstva. Milan Radojičić pušten je iz pritvora nakon što je Viši sud u Beogradu odbio predlog Višeg javnog tužilaštva da mu se odredi pritvor. Sud je Radojičiću odredio meru zabrane napuštanja boravišta koju mu je zabranjeno da bez odobrenja suda napusti teritoriju Republike Srbije i zabranjen mu je odlazak na Kosovo i Metohiju. I dobroveče, izvolite. Dobro večer, Jelena ovdje iz Užica. Izvolite. Glasam za predlog broj 2. I mislim sva tri predloga su, ne znam šta da kažem, strašno. Ono, a što ste izabrali ovaj? To slikava teror u kom živimo, potpuno nenormalno. Ali predlog broj 2... svaka čast inspektorima koji jednostavno rade svoj posao, a ono što je užasno je da u ovoj državi ako radite svoj posao budete kažnjeni. I htjela bih samo da pozdravim vaše goste i da im se zahvalim zato što rade svoj posao odgovorno i što imaju puno hrabrosti, jer u ovoj zemlji ako radite ono što volite sa puno ljubavi i odgovornosti, najčešće budete kažnjeni. A pošto sam 98. godine upisala fakultet, studirala sam u Zemunu, poljoprivredni fakultet, na uglu ulice Starca Vojadina i 22. oktobra, na jednoj zgradi stavio grafit i taj grafit i dan danas ima potpuno isto značenje. Srbijo, zarez, sramota, znak uzvika. Toliko od mene. Hvala od vas, laku noć.
Izvolite, dobroveče. Izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Halo? Izvolite, slušam vas. Ja smanjio sam televizor. Bravo. Dobroveče. Dobroveče. Vlada Aranđelovac. Da, Vlada Aranđelovac. Dobro, dobro, ajmo dalje. Utisak između 1 i 2 nema neke razlike. Ako bi moglo da bude objedinjeno, to su oba. Molim? Halo? Ćutim kao zalivene i čekam da kažete. I neću biti baš toliko strpljiva. Znači, imate šanse da sad kažete nešto i nema više toga. Pa da sada pričam da je strašno. Ovo je, sve mi to već znamo. Imao bi samo jedno pitanje za gospodina Majića. Ne može, mora najjači utisak prvo. Molim? Morate da kažete šta je najjači utisak. A, pa i dva neka bude. Mada i gospodin Kecmanović isto veliki utisak. Ajde, lako noć. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, gospođo Olja, Kristina kraj telefona iz Beograda. Imam za utisak broj 3 glasam i imam dva pitanja. Dobroveče, gospođo Olja, Kristina kraj telefona iz Beograda. Dobro, zašto broj 3? Glasam. Imam dva pitanja za vaše goste. Prvo je zato što gospodin Ćuruvija je ubijen 99. godine, a nije se otkrilo, nijedna pravosnažna presuda prosto do 2012. godine nije donešena, kada je sve bilo dosta svežije nego nakon 20 godina. A imam pitanje za gospodina Majića, koji je pustio ubice srpske dece i Srba. Dobro, ajde da lepo pročitate to što je napisano, lako no. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Marica Iskovina. Glasam za predlog broj 1. Ne bih da komentarišem mnogo sve rečeno u tome. A imam dva pitanja. Jedno pitanje za Miodraga Majića, sudiju, i jedno za Verana Matića, a radi se o Norvinderu Milovanu Brkiću. Eto, on nema ni neku terorističku organizaciju, nema ljude, nema ništa. Čovjek je osuđen na 14 mjeseci zatvora za nešto tamo šta je izrekao i sve. Pa mene interesuje njihovi komentari u vezi njega. Komentari na šta? Na Milovana Brkića šta? Novinara. Ne, nego šta vam je pitanje? Šta vas zanima u slučaju Milovana Brkića? Zanima me šta je sa njim za tu takvu sramotnu presudu. Dobro, hvala vam. Laku noć. Laku noć. Da, dobro. Ajmo... Znači, imamo još malo manje od 15 minuta do kraja i imamo još mnogo, mnogo neispričanih priča. I evo, Verane, hoću sad da krenem od vas. Znači, pomenuli smo na početku, prošla nedelja je bila i ta nedelja u kojoj je 5 meseci od tragedije u Ribnikaru i dan kasnije u Duboni i u Malom Orašju. Danas ste bili, vi nam recite gde, znači vodili ste roditelje, vodili ste, išli ste zajedno sa roditeljima ubijene dece u Ribnikaru, da posjetite roditelje ubijene dece u ova dva sela. Ja sam prošle nedelje, u sredu, mislim, bio u Duboni i u Malom Orašju, da pripremim na neki način ovu današnju posetu koja se dogodila na inicijativu roditelja ubijene dece iz Ribnikara. Oni su izrazili želju da posete roditelja ubijene dece u Duboni i u Malom Orašju, da jednostavno izraze saučešće, da se upoznaju, da zapale sveću, odaju pijetet deci i mladima koji su ubijeni u Duboni i u Malom Orašju.
nekako malo rešije. Ja sam u sredu kad sam se vratio u Beograd bio pod ovako, bukvalno određenom vrstom traume kada sam vidio koliko su izolovani, koliko njihove priče su neispričane i koliko jednostavno nema nikakve ozbiljnije komunikacije. I ovde u Beogradu isto tako bilo do nedavno. Tabloidi su diktirali praktično priče i uglavnom se govorilo o ubici i o tome šta on radi, kako razmišlja, uglavnom su to neistine, poluistine i tako dalje. Dakle, traumatizovanje svakodnevno i roditelja i dece i nastavnika i tako dalje. Ovaj gest mi izgledao, meni je izgledao normalan, životno važan da se oni koji su doživjeli nešto najstrašnije u njihovim životima jedni drugima daju podršku. Danas smo obišli sva mesta na kojima se dogodili zločini. Položeni su venci, cveće na grobljima i ostali smo u nekom međusobnom razgovoru. Mislim da je to odgovaralo i jednima i drugima u ovoj situaciji. Već se priprema i poseta roditelja iz Dubone i Malog Orašja Beogradu i mislim da tu postoji prostor da zajednički ne bih rekao nastupaju, ali da zajednički definišu nekakve svoje stavove i iskustvo njihovo posle 5 meseci. Dakle, ono što smo mogli da vidimo na tako malom nivou, na primjer Dubone ili Malog Orašja, da jednostavno postoji stravična želja za pravdom, za pravednošću i za pravednim ishodom te užasne tragedije u kojoj sada žive, koju su doživjeli, a da ni sami ne veruju prema onome što sada vide, šta se događa, da će se to ikada dogoditi. Ali hajmo da mi to odgovorite. Napisali ste tekst na portalu javniservis.net i da ga ne citiram, dugačak je i vrlo precizan i važan da ga svako pročita. Ali hajmo da, dakle, šta ti ljudi pitaju? Šta se dogodilo ovih 5 meseci? Jel su dobili ikakav izveštaj? Jel im neko rekao kako su im deca ubijena? Jel imaju jednu drugu zakonski dokaz da se neko bavi njima ili je jedino što vide da policija čuva kuću ubice? Znači, to je potpuno jasno. Jedino to vide. I neki od njih pokušavaju da iz tužilaštva dobiju informacije iz policije, ali to je jako mala količina informacija koju dobijaju. Bukvalno moraju da mole. Vide da sama istraga je na neki način u mestu, tapka u mestu. Danima imamo te informacije da sve ono što je morala da uradi forenzika nije još uvek urađeno. Dobijaju informacije da to nije ništa, da je to uobičajeno u nekim drugim predmetima, da se kasni, pa je to i u njihovom se kasni. Dakle, ne postoji ni jedna vrsta prioriteta za ove slučajeve, a oni su zaista veoma ozbiljni, veoma drastični. Postoji njihov strah, to kako ste pisali, postoji njihov strah da to može da se ponovi i da će ubica da se vrati. U ovom slučaju, znači, postoji užasan strah od uticaja te porodice. Znači, otac je pukovnik, vojno lice. Otac se ponašao nasilnički u tom kraju. Znači, sam i sin prikrivao je ili koristio svoj uticaj, svoju poziciju da bi sprečio da njegov nasilni sin bude osuđivan u situacijama u kojima je činio nasilje, koje su bila naznake da je toliko nasilan da može da ugrozi nečije živote. Dakle, oni i u ovom trenutku, iako je i otac u zatvoru, strepe od tog, od te moći i tog uticaja. To je na prvom mestu. Na drugom mestu njima je potpuno jasno da je presuda u ovom slučaju maksimalno 20 godina zatvora. Znači, ubica će izaći sa 40 godina iz zatvora ako ne dobije još neko skraćenje. Oni se opravdano plaše da neće ponoviti prema nekome drugome ili prema njima, njihovoj deci ili njihovim unucima. Zaista jedna zastrašujući život u kojem vi ne možete da
se smirite, da ožalite svoju decu, već sada razmišljate o tome da je moguće tako nešto da se ponovi. I kad govorite, vi govorite, sad kad pričamo o prošlom vremenu, otac je bio moćnik koji je mogao da prikriva, kontroliše, a utisak iz ovoga što govorite da je otac makar i u zatvoru i dalje slobodan da upravlja celim tim procesom. Je li taj otac i ta cijela ekipa toliko moćna? Da li je to razlog zašto tužilaštvo odgovara, pa obično ta forenzika kasnije? Ne znam da li ima direktnu vezu sa tužilaštvom, ali ta moć postoji i sigurno se koristi i u ovom momentu. Mislim da ne postoji nikakva svest o tome o dimenziji u toj porodici, ne postoji svest o dimenziji počinjenog zla. Jednostavno, to je nešto što vam dovoljno govori upravo da su ovi strahovi opravdani svih tih ljudi koji žive. Ali da pustavim i tu porodicu, nego ta, ova koja nema svest šta se tu desilo. Tu se nabraju socijalni radnici, službe. Znači, oni su svi to prikrivali. I da li je sada utisak da se ništa nije tu promenilo? Absolutno, se ništa nije promenilo. Da, i dalje to da se prikrivi da njihova moć... Tako je. I ne samo to, nego institucije koje bi sada morale da vode računa o porodicama, o braći i sestrama, o svima onima koji su duboko traumatizovani i da im se nađu pri ruci, da im pomognu u svemu ovome, apsolutno ne funkcionišu tako. Mislim, toj deci i tim roditeljima treba pomoći svom snagom u najduže mogućem vremenskom periodu. Ti braća i sestre da dobiju stipendije za školovanje, da dobiju šansu da savladaju ove traume na jedan lakši način, da se pomogne onima kojima je pomoć potrebna, da se pokaže ta empatija koju toliko svi vole da ponavljaju sada kao nešto što je na mjestu. Samo da, ako postoji debata u javnosti na temu ribnikara, da li je sistem zakazao ili ne, da li je za Dubonu i Malo Oreši potpuno jasno da sistem jeste zakazao? Potpuno je jasno i tamo možete čuti da, na primjer, da je njihova pretpostavka da je sljedećeg dana proglašen dan žalosti, da se ne bi dogodio zločin u Duboni i u Malom Orešju. Ili da je kažnjavan, kako je trebalo da bude kažnjavan, ubica ranije, da se to također ne bi desilo. Dakle, potpuno je zakazao sistem i ne samo to, nego zakazao je i proteklih 5 meseci. Dakle, umjesto da se na neki način kompenzuje tom društvenom akcijom, tu ničega nema. A nema ni debate, nema ni razgovora o tome na koji način u buduće sprečiti. Moramo da, samo da vidimo šta je najjači utisak. Pa jedan u svakom slučaju, jer Dragan Kecman je zaista izuzetan policajac i mislim da je potpuno zastrašujuće da takvi ljudi odlaze u penziju razmišljajući o tome da li će biti ubijeni, a ne da odlaze u penziju sa svim počastima koje zaslužuje, kao i u slučaju broj 2. Dakle, da imamo tu vrstu poniženja jedne profesije koja sa sobom nosi određene vrednosti, čast, profesionalizam i sve što uz to ide i zaštitu javnog interesa. Ako mi na taj način ne poštujemo njih, onda ne poštujemo ni javni interes, odnosno javni interes ne postoji. A šta je najčuti sad kad vas gledam na sat, pa vas sad skraćujem? Definitivno sva tri govore o istom, ali ja bi se priklonio jedinici, broju 1. Zastrašujuća poruka koja je ovdje izrečena potpuno jasno i bez ostavljanja bilo kakve dileme u pogledu toga od koga strahuje Dragan Kecman. I to u jednoj, čini mi se, rečenici nažalost sublimira svu dijaboličnost ovog društva koje smo napravili. Da je čovjek koji je radio na tome da to društvo učini boljim, da ga spase, kao što smo rekli, na kraju se čuva od tog istog društva. Pravda koja je pomenuta, i drago mi je što je Veran pomenuo pravde, ja sam odavno rekao da sam duboko uveren da ovom društvu među svim deficitima koji ima, brojni su, nažalost, pravde najviše nedostaje.
ovo je odavno društvo gotovo pa institucionalizovane nepravde i nejednakosti. I ono što je posebno značajno je da se i vlast odavno ne trudi da to čak ni sakrije. Ona nas upravo i drži u ovom stanju, pokazujući nam da nema ništa od toga, da zapravo postoje dva sveta u Srbiji danas, jasno podeljena. Oni koji se priklanjaju i ovi ostali koji su neka vrsta otpadnika koji pokušavaju nekim svojim putem. Ovo društvo je društvo ovih koji se priklanjaju, kojih formalno makar izgleda da je svakim danom sve više, a za ostale koji se ne priklanjaju, snalazite se sami, Kecmani, Majići i svi ostali. Vidite kako ćete u društvu koje zapravo je skrojeno za neke druge. To je najopasnija stvar i, kažem, to nije nešto što se više i prikriva. To je poruka koja se čini se i svesno šalje da bi se ljudi uzeli u pamet i da ne bi se glupirali da povremeno rade svoje poslove. Vuči, šta je najče utisak? Pa, teško je odlučiti se između jedinice i dvojke. Inspektor Kecman je ogromnu hrabrost pokazao i vodio taj slučaj, uprkos pritisima, da ne ponavljam, i opstrukcijama i životnoj ugroženosti više puta na koju nije reagovano. Ali bi možda ipak za dvojku, zato što se to ponavlja i ponavlja se sada, i to nam se ponavlja pred očima možda na jedan vidljiviji način. Sada javnost ne može da kaže da to ne vidi. Ako inspektor Milenković imenuje neko ko je platio informaciji, ali kaže da je to naručio neko iz vlasti i da čeka potvrdu tog imena, mislim da je to krajnji alarm da se javnost uključi. Jer nema druge zaštite, nažalost. Ne postoji. Prema vašim informacijama, i ne znam koji put ponavljam večeras, ja neću insistirati, ali prema vašim informacijama, da li je umeđu vremenu inspektor Milenković došao do potvrde ko je to iz vlasti koje je ovo naručio? Ono što ja znam, da čim dođe do te potvrde, on će postupiti kao i do sada, to će prijaviti nadležnima. Za sada? Za sada nemam ja informaciju da li je dobio potvrdu tog imena. Hvala vam. Hvala vam na vašoj ličnoj hrabrosti, ne što ste došli večeras, nego što ustajete i radite svoje poslove svaki dan već godinama. Najjači utisak koji smo večeras, mi ovdje izabrani, i kako saznajem, Twitter je predlog broj 1, ali mi večeras nećemo na kraju emisije pustiti ovaj pobednički predlog, znači on će ostati negde registrovan, a umjesto toga stavljamo nešto drugo, dakle nešto što nije za glasanje, što će vas sve ubiti pomalo. Jako je teško za gledanje, a jako je važno da gledate i da doživite. Dakle, in memoriam, 5 mjeseci, pogledajte ove dečake i ove devojčice koji su izgubili živote pre 5 mjeseci. Vidite kako izgleda inset iz dokumentarnog filma koji je emitovao HRT Labirint, kako govore roditelji Ane Božović, i setite se da je Emi Kobilski 3. oktobra bio 14. rođendan. I hajte... 17. i Marijan Đelković. Sada. To je to. Mnogo je važno. Ostanite do kraja i nemojte da krivite sebe ako se budete osjećali strašno, strašno, strašno. Lako noć. Hvala vam. Nadam se da ćemo uspjeti to što duže da nekako zadržimo, da nekako osjećam da je ovdje. Ovo je Ane trenirala i judo. I onda stalno je tako, stalno je visila na glavi, stalno je. Ovo je Ana, ovo je nekako slika koja govori sve o Ani. Ana, kako ti zamišljaš
da se oblačiš kad porasteš, kad budeš devojka? Nosiću hudije, koledžice i kačkete, a kad se dotara nosila bi ojavske haljine, ovako dobro. Miniće? Ne, miniće su suknje, uske haljine. Pa mini haljine. Pa to. Dobro. Mnogo ove jewelry. Mnogo nakita? Da. Dobro. I neke Air Max vele. Nećeš ti da se penješ na štikle? Ne. Dobro. E, a ovo ćemo da pustimo za 10 godina da vidimo da li si bilo pravo. 10? Pa, za 5. Da. Ne. Pozdrav iz Beča. Ćao, Ana.